Rafting je bio dobar, da sam najstariji, sigurno sam najstariji učesnik, a možda i s najvećim iskustvom ovde, pošto neki stari od mene trenutno ne učestvuju. Inače, rafting je bio dobar, vreme super, u odnosu na ono vreme što ste pomenuli kad je bilo hladno, kad smo jedva izašli iz vode, sad je baš lepo vreme, nišava je bila koliko toliko topla, znači nije hladno, tako da je super.